možeš, diži se, odmah ustaj. Ne daj se, budi borac i nikad ne odustaj. Ne okreći se nazad i duhom ti ne kloni. Reši sad sve probleme i prepreke sve slomi. Ja nisam pao što sam varao i krao. Dišem, nestaje, lagano se gubi, jer se tu posečivo zarilo u moje grudi. Gledam jednu svetlu tačku, dok bol polako lomi i da opstane. Ožiljak nikad neće da se skloni. Poješću sve, kolači će, tebi ruinat, ostaću tebe. Gori vatra, sad u nama, gori ljubav, puna plama. Samo me ludo, sad nazad ne mogu, tebi dajem srce, a dušu ću Bogu. Živim u metalu, takav mi je nagon. Od svih rekvizita, težak sam ko vagon. Nemam ni trunke, dlakavoga sala. Moje telo stvoreno je od heavy metala. Kad teško je treniraj, kad boli ne prekidaj, nikad ne odustaj. Samo treniraj, treniraj svaki dan, samo treniraj. Uspeh uvek dođe posle napornih treninga. Moj ne da me ljutiš, ideš pod mač patom. A kažu mi uspori, to je opasna krivina. Moj život ko motor i svaki opasna mašina. 200 na sat, u srcu je praznina. Doktor kaže, ne pomaže tu brzina, tebi ljubav fali. Deja vu,